Ovo je sarpijeva punjena paprika u zemljanoj posudi tagarici. Ako te zanima kako sam ovo napravio, ostani do kraja ovog videa i uživaj u videu. Evo šta nam je potrebno za današnji recept. Imam pola kilograma mesa. Imam ovako 5 paprika koje sam već stavio u moju zemljanu posudu. Imam pola šolje pirinča koje sam prethodno oprao. Imam jednu veću glavicu crnog luka koju ću da iseckam. Za zatvaranje sada ću da koristim krompir za zatvaranje paprika, pošto sam skoro pravio punjene paprike, bit će mala razlika. Imam ovaj seckani paradajz, to će kasnije da se koristi kao preliv. Imam biber, beli luk u granulama i suvi začin. Da ne bi ponovo snimao kako pravim ovaj nadev za paprike, to ću da ubacim iz starog videa i onda ćemo da nastavimo ovaj recept. Klasika, da se zagrije ulje, ubacimo luk. Prvo ćemo njega malo da propržimo. Evo, kada je ovaj luk malo požutao i postao staklast, sada ćemo da ubacimo meso. I onda ćemo ovako s ovom vrećem da ga razdvojimo lepo, da ne budu veliki komadi. Kao što ja to sad radim. Malo ćemo to da dinstamo uz mešanje. Naravno, smanjite vatru, nemojte na najjače. To ćemo par minuta da dinstamo, nećemo ništa mnogo. Evo, dok se ovo meso dinsta, sada ćemo da ubacimo i začine. Ja ću ubaciti suvi začin. Ubacit ćemo malo crvene paprike. I pobiberit ćemo to. Vi sve to radite po ukusu. Dodat ćemo malo i peršuna. Znači ja volim malo više bibera da dodam. Sada ćemo ovo da promješamo. I sad možemo komotno u ovu smesu da ubacimo i pirinač. I da nastavimo to da dinstamo, da pržimo. Bez dodavanja vode. Evo ovako. Da ćemo jedno par minuta to da pržimo, dinstamo, evo, nisam dodao nikakvu vodu. Bilo je malo tečnosti u ovom pirinču jer sam ga oprao pre toga. Tako da nećemo dodavati ništa. Ovako, ako imate neke grudvice od mesa, to razbite s ovom varjačom. Dužite, probajte sad ovo slobodno, onako liznite. Da vidite da li vam je dovoljno slano, ako vam nije dovoljno slano, vi posolite, obiberite, dodajte začin koji vi želite. Evo, ja ću sad da dodam malo peršuna, to sam zaboravio. I nećemo ovo dugo. Bukvalno par minuta. Evo, sada ćemo u jednu šerpu da sipamo malo ulja i da napravimo zapršku kao za pasulje. Samo što neću da stavljam beli luk. Znači, u ovo ulje ću da ubacim, evo ovako, malo brašna. Sad ćemo malo to da upržimo i slatke crvene paprike. Evo ovako. Evo kao što vidimo. To ćemo sad odmah da ubacimo ovaj paradajz. I možete sipati sok paradajza, ali ja volim ovaj italijanski seckani paradajz, on je meni nekako kao domaći. Sada ćemo ovo da začinimo. Ja ću ubaciti malo bibera. I malo suvog začina. Malo suvog začina. I ubacit ću peršun. I to će biti prelip. Ovdje ću malo sipati vode, pošto je ovo gusto. Malo samo da razvedim. Meni ne smeta što ima ovako komadići paradajza, to će da se raskuva.
Evo, to je taj prilip. Idemo da punimo paprike. Evo, tu su paprike. Tu je nadev za paprike. Tu je sos za prelivanje. Ovdje je krompir za zatvaranje. Sad prvo šta ćemo da radimo? Napunit ćemo svaku od ovih paprika. S ovim nadevom. Jedina razlika od onog prošlog recepta koji sam pravio, onaj prošli recept sam zatvarao paprike paradajzom i samo sam sipao vodu. A sada ću da zatvorim namjerno sa krompirom i preliv za paprike će biti od paradajza. Ovo će biti mnogo ukusnije i još pritom spremamo prvi put u ovoj zemljanoj posudici, tagarici. Tako da i mene zanima kako će da ispadne. Evo ako, prvo ćemo da napunimo sve ove paprike. Stavim čas pauzu. Evo, napunio sam sve ove paprike, pošto mi je, nažalost, mala ova zemljana posuda, nije mogla da stane još jedna. Tamo mi je još malo ostalo ovog nadeva, ali neće da se baci. Sada ću ovako da isečem ovaj krompir na ovako neke, naprim kao čepove za ove paprike. I zatvorit ću sve ove paprike sa ovim krompirom. Vrlo prosto. A vi možete i s paradajzu. Htio sam da pokažem u drugom receptu da može i sa krompirom. Sprozi, ok. Slaže se. Kada sam to napunio, ostalo je ovaj jedan krompir, njega ćemo da stavimo ovdje dole. Znači, nema pacenja. Sada ću ovo što mi je ostalo nadeva da stavimo ovdje sa strane. Opuštimo. I sada ćemo ovo da zalijemo sa ovim sosom koji smo prethodno napravili. Zašto volim da se spremam u ovoj zemljanoj posudi? Zato što ne moram da mešam, ne moram da dolivam ništa, nego jednostavno kada sam ovo napravio, stavim u rernu i zaboravim na to. Znači, evo, nalili smo ove paprike. Sada to ide u hladnu rernu. Evo, kada smo nalili ove paprike, sada ćemo da ovo poklopimo i ide u hladnu rernu na sat i 15 minuta na nekih 200 stepeni. Kako je to ispalo? Evo ću ovako da protresem, da se ovdje bude. Ovdje brišem, da mi ne zagori, znam, od velike temperature pocrneće mi samo ovo posuda. Evo, zatvaram ovu tagaricu. Ide u rernu na 200 stepeni, narednih sat i 15 minuta. Evo, nakon sat i 15 minuta da vidimo kako izgleda ova paprika. Evo, pogledajte kako se krčka. Izgleda fenomenalno. Evo, sada ću da izvadim jednu papriku da probam. Pre toga napravio sam pire krompir. Ješću se pire krompirom. Evo, sada ću jednu papriku da izvadim. Odmah da vam pokažem kako to izgleda. I malo da prelijem sa ovim saftom. Ne mogu da vam opišem kako lepo miriši. Ja mislim da je ovo vrhunski nivo, pogotovo zemljena posuda. Otkrio sam je i sad ću vratno sve živo da spremam u tome. Zašto? Zato što jednostavno nema dolivanja, nema mešanja, nema da ništa radim sa šerpom, jednostavno sat i 20 minuta zaboravim na ovo, radim neke druge stvari. Evo pogledajte kako je ispalo, sada ću da presečem. Pogledajte kako je mekano. Pogledajte iznutra kako se vidi. Ovu jednu sam izvadio da bi vam snimio i bio sam mnogo gladan, a ove druge, ove četiri sam vratio u rernu da se malo zapeku. Ljudi moji, ako vam se svidio ovaj recept, lupite like, ne bilo vam teško, komentarišite, napišite mi iz koje zemlje me gledate. Podelite ovaj video, tako pomožete rad moga kanala. Vidimo se u nekom od sljedećih video recepata. Puno pozdrava od Carpija.